jedinstven show program s uvek aktuelnim, nepredvidivim i šokantnim gostima. Za vas, televizija Pink priređuje jedne po časovnu besplatnu zabavu. Domaćin, neponovljivi, originalni, šarmantni, lucidni. Ladies and gentlemen, your host, Milovan Ilić Minimax. Hvala na aplauzima. Dobroveče, dragi prijatelji, dragi gledalci televizije Pink, dragi gledalci u studiju. Evo, meni je drago da po drugi put smo zajedno, dakle, drugi jubilarni put iz Studija 2 ili iz Zemunske Zemunice. Pozdravim sve prisutne, dakle, nekoliko miliona gledalaca pored malih ekrana i malo većih. I vas 50-ak, 60-ak ovde u studiju. Vjerujem da ste ponovili aplauze, da proverimo još jednom, jel imate aplauze? Imate? Dobro. Sada imamo, da li ste ponuli, ako zatreba, iz vižduke? Može malo ono? Eto, jače, jače. To ako zaslužimo, dobro. Dakle, evo, večeras ja sam ponovo elegantan. Moj smoking je 1. maj Pirot, leptir mašna Neven. Uzeli su mi meru iz 1. maja Pirot, kao što su futboleri Partizana uzeli meru Crvenoj zvezdi, ili kao što su rukometaši Zvezde uzeli meru Partizanu. I zato sam ja večeras elegantan i maksimalan, a tek moji gosti o tom potom. Sad ću ja da se prvo uparkiram. Pa da vam kažem da su mnoge novine propratile početak naše emisije, Maksovizija, evo recimo Politika Ekspres, dva stupca je dala, fino napisala tu neke stvari, kako sam ja bio strašan. Kaže, Minimax je potvrdio da se u ovakvim emisijama snalazi kao riba u vodi, izuzetno nadahnut, kakvo ga odavno nismo videli na ekranu. To sam ja. Pa onda Dnevni telegraf je objavio jednu ovde sličicu, ne da li ćemo vidjeti, vidjet ćemo. Tu su evo Brena i Tito, odnosno Ljubo Stepanović. Dakle, sa otvaranjem. Zatim, TV novosti. Bila je velika zima pa se malo smanjile, ali samo po formatu. Evo tu piše lepo Brena i Boba za početak, nadam se da se lepo vidi. A na sljedećoj strani piše najgledanije emisije protekle nedelje u Beogradu, Srećni ljudi, pa onda Dnevnik u 19:30, pa Maksovizija. Opa, bato, najbolji smo najbolji. Odnosno, skoro najbolji. Onda opet juče je pisalo u Politici Ekspres nešto lepo, kaže to naravno Minimaxu domaćinoj emisije daje daleko veće mogućnosti da ispolji svoj bogom dani talenat vrhunskog zabavljača. Pa to je strašno. Pa to, ja ću da se obrazim. Zatim, u današnjoj radio TV reviji, evo isto tako, nadam se da ćemo vidjeti, tu ima nekoliko sličica, Boba, Brena, odnosno Brena, Boba, tu je naravno i Željko Mitrović, Milica Paši, Sale, ovaj momak što se trudi da peva. Dobro, dakle, malo smo se hvalili i evo sada vam predstavim moje današnje goste, odnosno neke od gostiju, a neke ću predstaviti malo poslije, što je bolje nego malo sutra. Slobodno smijte i dobacujte i što hoćete raditi, samo nemojte da budete tihi, molim vas. Evo ovako, dakle, večeras su tu sa nama, na primjer, jedna od naših najvećih zvezda, najveća pevarca, ona smatra da je najveća, a i mnogi smatraju da je najveća, jedna super zvezda, mega zvezda, žena koja se rađa jednom u 100.000 godina, Vesna Zmijanac. Veki dobroveče, pazi na neone, dozvoli ja te izljubim. Jesu ovo lepo vidi? Koja kamera nas hvata? Ja hvatam Vesnu, a kamere hvataju nas. Još jedan. E, lepo. Je li ti odgovara ova foteljica? Ajde, isprobam. Je li dobro? Dobro, odgovara mi sve ovde, Mića. Sve ti odgovara? Odmah moram da... Dobro, kako ti odgovara? Publika ovako ili su lepi? Publika je najbolja. Ovde ti je monitor da pratiš kako izgleda. Pogled, kao da te uslikao žika slika. Da, da, da. Ovde imamo tapijeve slike sa strane. Imaš i svoj mikrofon. Ja imam ovu bubicu, tako dalje. Znači, ti si dobro, jel da? Ja sam odlična. Do duše, kad treba da dođem kod tebe, ja moram da budem dobro, htela, ne htela, jel? Jer naša ljubav datira od davno. Ne daj Bože da nisam dobro kod tebe. E pa lepo. Sad ćemo prema što najavimo sljedećeg gosta da pročitam jednu vest koja je upravo stigla sa Telexa, evo mi je ovde. Novi predsednik, da imamo samo da li se lepo vidim, uf, vidi friz, dobro. Novi predsednik Skupštine Makedonije je Tito Petkovski. Ne bi bilo čudo da je njegov pomoćnik Dimče Kardelj.
To je bila prva vest od Telexa, a sad opet moram da ustanem, što meni ne pada teško, da vam predstavim sljedećeg gosta. To je jedan od najskupljih, ako ne najvećih slikara naših svih vremena, showman, maestro. Danas je o njemu politika pisala neke čudne stvari, magičnim rečima i tako dalje. Dragan Malešević Tapi. Tapi, pazi na neone. Dobro večer. Dobro večer i dobrodošao. Dobro večer. Imaće ovdje mjesto za tebe, jel da? Evo, smestio sam se. Sad prvo da provjerimo, da li se vas dvoje poznajete? Mi smo se upoznali. Malo čas, jel da? Da. Ja mislim da vam je to velika greška bila što ste niste ranije družili. Jesmo, ja vam predlažem da se u buduće družite. Da, važi. Tapi, danas piše da si ti neki maestro, da si zaljubljenik, da si ljubitelj žena i da tebe žene vole, da si majstor, mislim, hiperrealizma i tako dalje. Pa reci mi šta je svega toga tačno, a šta su preterivali? Da. Danas je u naslovu ili pod naslovu izašlo žene, da sam ljubitelj i žena. Međutim, ja bih htio da objasnim, zato radi o starijim ženama i stvarno, to su žene od 60 godina pa naviše. I samo me one zaustavljaju i eto tako zaustavljaju mi i razgovaraju sa mnom. I nekoliko drugara me zvala i kaže, pošto je kakav je ovo naslov. Ja kažem, majke, ja nema veze, od mlađih jedna me čast na red zaustavlja, to je bilo imeno 2 godine, i to mi je htjela da proda neki dijamantski prsten, rekla dijamantski prsten, pa da košta 6 marka, da njima dan 3000 i da to vredi i tako. A, trange frange. Da, i ja sam im onda rekao, pa gdje mene nađe. Ona kaže, pa probam. Dobro, znači sad da ovako, da mi zamolimo, neka se javljaju Tapiju i mlađe ženske, jel može? Dakle, drage gledateljke televizije Pink, se postideo. Javljajte majke, se Tapiju, a i vi starije možete, ali uglavnom mlađe. Dobro, ovako, jeste se vi dogovorili nešto da se vidite ovih dana, jel da? Jesam za slika. Jesmo. Zbog slika, a vidio je Tapi odmah kao zbog slika. Samo ono da je pa, mislim. Dogovoreno je da ti svratiš u Interkontinental, je tako? Da, tamo ima lepi, stari, koliko se... Koji prostor, mislim? Galerija Leonardo, to je Galerija Leonardo, da pogledam moje slike. I da li si obećao Vesni da ćeš prodati neku sliku ili ćeš pokloniti? Ne, ja sam već dobila za pokon. Vesni sad pokloniam nešto. Ali imam ja u stvari, bilo bi dobro da nešto najavimo, jer sam spremio jedan poklon za gledalca. Ako ih ima više, svako će dobiti poklon. Evo o čemu se radi. Ovo je monotipija Ana Bak. Noćas me je probudio moj drug Gomez iz Meksika, koji ima 6 ćerki, dobio je sina. Ja bih želao sada zbog toga da častim, da u stvari da poklonim ovu sliku gledaocu. Prvome gledaocu koji dođe sa sombrerom, ako i dođe više, onaj ko najviše liči na Meksikanca. Znači, možda baci neko ćebe preko... Ako nema sombrero, da imam bar neke brkove. Pa brkove, pa normalno. Znači, Ana Bak... Kolika je vrednost otprilike sa sve ramom? Od ovo je monotipija, nećemo da govorimo. Inače, istikane cijelo ulje. Dakle, evo, dragi gledalci, vi koji imate sombrero kod kuće... Da im kažemo samo adresu. Adresa zna se, glavna ulica u Zemunu, bivši bioskop Jedinstvo, sad više nije bioskop, sad je studio televizije Pink, studio 2. Evo ovako, Vesna, imam neki novi trač u tebi? Ja odmah za trač, naravno. Pa to ti bolje znaš od mene, neću ja o meni. Pa da, ne, ti najbolje znaš. Prvo ti nešto ne. Pa prvo ti kažem ništa, priča se kako... Sve onog aviona i to. Kako si nešto, se viđaš sa nekim tipom, koji beše, da li ovaj Kristofer ili... Kristofer Kolumba. Kristofer, nije. Ili ne, ovaj Carl Bildt. On je dobar i čujem da se razvio skoro zbog tebe. U stvari razvio se ne zbog tebe, nego se razvio čovjek. Šta znam, moguće, možda. Nisam ga više vidjela od onda. Sada ima ovaj... Bio je... Koji ti je telefon studija, Sandra? E, pa ovaj studio još nema telefon. Ima samo ekran koji smo prekrili ovim našim stubojima. Mićo majstore, pa gdje ti je pitanje? Boris Milić. Kaže Mićo majstore. Pa šta je to? Pa šta je to, bre? Želim da trajete večno i volio bih da budem u publici Goca. Da li je istina da je Vesna bila devojka Duška Kuliša? Miloš. Jedan Miloš pitao. Drugarica. Drugarica. Najbolja drugarica. Dosta. Ili onako. A on je o tebi nešto izjavljivo u nekim novinama zagrebačkim, vjerujem da si ti to možda čula ili vidjela? Jesam čula, ali on pa to lupa, on to demantuje, kao da nije. A nije, rekao? Nije. On je tamo pričao čak da ti nisi Zmijanac, nego Zmijanec. Zmijanec, da. Pa šta, pa svejedno? Znači, iz Ljubljane sam, u stvari. Da. Više mi liči na taj kraj nego... Ti si u stvari iz Nikšića, ili da? Ja sam rođena Nikšićanka. Ali to je jedno mjesto, ne one Nikšić, nego jedno mjesto pored... Pored Crne Gore. Pored Crne Gore. Ne, ima jedan Nikšić pored Kragujevca.
Nije. Otud je Bora Jović? Ne, ne. Moja majka je blizu Kraljevo. Dobro, ti si tamo i počela karijeru, jel da? Pa, posle Beča. Odmah posle Beča. U Beču nekim ovako objektima, jel da? Nema, u nekim. Tada je... Nije mogao da počne... Početak nije mogao da bude u Pioniru i u Sava centru. Ili da se ide odmah na televiziju kod Minimaxa i tako. Da, ne, Bože, ja... Nego je to bilo neko kafanče, ja? Blago ovoj omladini koja je ovako pravo iz tatinog i maminog krila, pa kod tebe ovde, Mića. Pa da, pa kod mene u krilo. Da, i ti kažeš dve rečenice, one postanu zvezde. Eto, vidiš. U tvoje vreme to je bilo malo teže, ne? Malo više. Tapi, ima i za tebe jedno pitanje, samo trenutak. Pozdravi puno Vesnu i Tapija, braća iz Padinske Skele. Braća, čisto sad. Da li se, ovo je malo pitanje deplasirano, jedna Zorica kaže, da li se Vesna pomirila sa Brenom? Ja koliko znam, ti sa njom bila na skijenju. Ona je pričala pre nekoliko dana da se i vaša dečica, tvoja Nikolija i njen Stefan igrali i da tu možda se desi da se vi možda i orodite. Molim? Nikolija je malo starija od duše, ali sad su ljudi... Ovaj, to ima sad dosta brakova na estradi gde su ove dame starije, šta? Bože moj. Jel si rekla Bože ili može? Bože. Bože, aha, ja rekao može. Svašta može da se desi. Ne, ja i Brena se nikad nismo svađali, mi smo samo bile u jedno vreme jaka konkurencija jedna drugoj. I ko je pobedio? Što je bilo dobro. Za obe, a? Da, za obe. Pa ispostavilo se na kraju da je najbolje kad smo zajedno, kao što i radimo. Zadnji par vikenda znamo da smo harale po Evropi, imamo još uvek toga puno. Tako da, Boga mi lepo. Svede se sve. Da li bi rekla, koje od vas dve ima veći honor? Pa nemamo honorare, mi... Uzimati iz čupa koliko vam treba, je li da? Tačno. To volim da čujem. E, to ja sanjam ceo život da tako i ja doživim to. Koliko dođe naroda, to podelim. Nikoli i Vesni, puno pozdrava. Dragan. Tapi, je li istina da su ove tvoje slike sa strane koje vidimo pored tebe i pored Vesne, originali? Da, to su originali. Vidim zato ovde jedno 40 milicajaca. I vezane su kanapom svakom za nogu. Dobro, niste da kažeš ovu monotipiju koliko košta. Reci bar za ove originale uopšte. Da li se prodaju oni? Ne, nisam. Sam, ja pitala sam već. Trebaš da kupiš. Mislim, postoji cena koja je prošla kroz osiguranje na 75.000 dolara košta ova slika tamo u Aza, ovaj Arapin sa kamerom. Ali nije za prodaju. I mislim, ima ponudu. Da. Ja sam ponudio. Ali ima nesvrstanih, iako se prodaje, ostaće ovde. E, sad možemo da vidimo jednu anketicu. Vesna, da li ti nemaš ništa protiv ili imaš? Svejedno da li imaš ili nemaš, mi ćemo vidjeti tu anketu. Anketa se zove da li Vesna bolje peva narodnjake ili zabavnjake? Ja sad ne znam, ti pevaš uglavnom jednu modernu muziku koja ima folk motive, ali... Pa pevam, šta znam. Su neki narodni šlageri, ili da? Ono, pevam i jednu i drugu dobro. Sad šta bolje, možda sa više iskustva narodnu muziku, ali mogu da pevam i zabavno, nije problem. Da. Kad bih htela samo nju da peva, mogla bi i nju da peva. Lepo. E, reži, molim vas anketicu, da li Vesna bolje peva ovo ili ono? Pa šta znam, mislim, narodna bolje peva. Super. Joj, slušao sam nešto, ali ne mogu sjetiti kako je zvučalo i kako je meni to izgledalo. Ne mogu sam nas sjetiti. To je njihovo prijateljstvo izgleda. A manje o muzika. Pa čini mi se podjednako. Mislim, Vesna je savršen pevač. Tako da ne predstavlja nikakav problem pevala jedno ili drugo. Ja, Vesnu Zmijana, sam samo slušao sa narodnjacima. Zabavno nisam slušao, slušao sa Merimu, koja je univerzalna. Za nju konkretno ne bih mogao da kažem. Za ovu ima dobar glas, ali ne vidim razloga da ne bi mogla i to da peva. Zašto da ne? Jer neko je, znate, Udmite Cuneta Gojković, može peva šta hoće. Prema tome... Pa, mogla bi ona prema glasu, zašto da ne, zašto da ne, zašto da ne. Ne pratim ove njene nastupe, ali volim da je slušam. Pa ne, zabavno. U pogledu Vesne Zmijanac sviđa mi se njena prezime. Opasna je. Nisam čuo, u principu lepo izgleda. Ima lepih projekata, šta ja znam. Kako se žurim, stvarno. Da čujemo sad Vesno da li je zadovoljna ili nije? Naravno. Šta kaže čovjek? Ja od svega kod nje najviše volim prezime. Pa dobro, to isto. A ima za Frkaneta. Ti je Rampu trekao pre nekih 20 godina. Pa ja sam svašta pričao. Ja sam pričao u vreme kad je bilo na svetsko prvenstvo u futbolu da se neki gledalci bune što se tvoji spotovi povremeno prekidaju sa nekim utakmicama.
Da. Je li tako bila? Šta tako, otprilike tako. Ne da te imalo na ekranu, brate, nego ja rekao daj skinite, bre. Šta sad ko me nema? Sad, pa imate i sad, ali onda sam ja baš tražio da te skinu. Ne, pardon, nisam tražio, nego ponekad kažem rekao daj da vidimo golove, bre. Šalim se, ti znaš da ja tebe volim. Pa znam. Samo ne treba preterivati, jel da? Ne treba, pa vi ste krivi, evo. Mi koji forsiramo... Ja sam lepo rekla, mi ću sljedeće godine se vidimo da. Kako sada odolim ovome. Mi sad si kako ti sviđa ovaj studio? Nov ambijent, pa sve lepo. Da, pa, kamo sreće sam ja napravio. Prava stvar, a? Prava stvar, ja to moram da sam opet da dođem. Lepo. Ja bih htio da pozdravim u publici, vidim ovaj, neka poznata lica. Vidim tu Tanju. Dobro će, Tanja. Vidim tu gospodina Cakića koji je stigao iz Pariza specijalno da provjeri da vidi kakva je emisija i njegova ćeršica koja je snimila već jednu ploču. A uskoro će još jednu i, dakle, buduća, možda velika zvezda i konkurencija Vesne Zmijanac, to je Dani. Umetničko ime, je li tako? Danijela, Dani. Gospodin Ivica je tu u prvom redu, to je zato što će tu biti mali plesači, iza njega su plesači, koliko ja vidim. S ove strane imamo i dete jedno u krilu. Da li dete, da nije zaspalo, nije? Kad dete zaspi, znači da nam je dosadna emisija, onda prekidamo emisiju. Tu je, naravno, i Zorica Konić koja izgleda opet rešila da nam daje neke ocene ili ne. Lepo si napisala ovdje, ili opet pišeš nešto? Kaže da, svaka, od sad čitam samo te novine koje pišu o nama. A pošto sve pišu, onda čitam sve. Tapi, je li istina da ti uskoro pripremaš jednu izložbu koja će biti čista manijačka izložba? Da, pripremam izložbu koja će tačno za mjesec dana biti otvorena, 17. maja u Jugoslovenskoj galeriji umetničkih dela, gdje će biti, to će biti samostalna izložba sa samo jednom slikom. Samo jedna slika? Slika je rađena 5 godina. I doživjela je, zove se E, moj narod. I zapravo obeležava svih ovih 5 godina. Doživjela je, ja ne znam, 30 kompletnih transformacija. Obrišem levu stranu, naslikam je ponovo, onda obrišem desnu stranu, onda je skratim s desne strane. Za glavu. I slika je na kraju samo 30 cm sa 50 cm. Znači, samostalna izložba jedne slike otvara profesor Akademije primjenih umjetnosti Siniša Vuković, tu izložbu, a tu će biti izložene našeg zajedničkog drugara Žike slike, fotografije po kojima su možda ne nastale, ali su bili inspiracija za ovo što ja radim. Jer Žika je jedan u pozitivnom smislu manijak koji je stalno s tim fotoaparatom i koji je stvarno zabeležio mnoge događaje na ovim prostorima. Čovjek ima sigurno 10.000 raznoraznih fotografija koje samo njemu trebaju. E, hvala Bogu, ja sam nešto od toga uzeo. Nijedan lik na ovoj slici nije zapravo sa te fotografije. Žika se malo ljutio, Žika kaže, pa kaže, čekaj bre, toliko teraš me da slikam ovo, da slikam ono, a ti, na primjer, iskoristiš, pijanci leže i samo iskoristiš tu flašu. Ali, zahvaljujući Žiki su nastale mnoge stvari. Žika će otprilike tu imati oko 30 svojih fotografija. Inače, Žika me molio da ovo me ne govori, pošto ima strašnu tremu. Da, da. I rekao je, joj Bože, da se ja ne izbrukam, da me ne napadnu kolege. Biće bolje što smo ga ovoliko reklamirali. Da, i kaže da me napadnu kolege. Ali eto, on je to zaslužio, stvarno. Znači, 17. maja, Jugoslovenska galerija umetničkih dela. Nisam im do sada teo da predstavljam sliku. I bit će onako kao što uvijek je bilo gužva. Lepo. Dakle, 17. maja navalite svi na jednu sliku Tapijevu. Ja ti želim, pošto imaš jednu sliku, da imaš jednog posjetioca. Bilo bi dobro što sam, a? Da, da. Da to bude Vesna Zmijanac, a? Je li tako, Veki? Dobro. Evo, kaže, Veki je najbolja, kaže neko ko se potpisao kao Pop Blok 70. I ima još razni poruka, pitanja, pominju Vučelića, što nije ni čudo, mislim, pominju razne još stvari, tako, razna prezimena imena. Da. Lepo, baš lepo. Raspopovića nekog, što ja znam. Šta Vesna misli o vlasniku kafane Čačanka? Pita neko ko se potpisao kao major. I znaš tu kafanu? Kako ne? Ja mislim sve... Gde je ta kafana? Ja na magistrali. Sve kafane su dobre. Čim je kafana, to je nešto dobro. Nešto, ja se nećem baš da si mi to nekad pričala. Ti si pevala dobro u tim kafanama i... Dobro, to kad se premorim pa dođem umorni ili ako sam baš ono radila samo to tada, pre 15-17 godina, pa, kao što mi sada ponekad dođe koncert od ovde, pa mi zasmeta. Međutim, lepo je to. Ko zna da radi u kafani, zna da bude mnogo lepo. U vreme kad si pevala isključivo u kafani, ti očekivala da se pojavi neko ko će da najzad da oseti u tebi zvezdu?
Pa je to desilo odmah. Nije to trajalo. Vuković, jel da? Jeste, vrlo. Par meseci sam ja pevala. Predrag Vuković, kompozitor, je u stvari tebe otkrio. Predrag Vuković, tako što. Šteta što te ja nisam otkrio, ali eto, uvijek neko bude brži. Pa eto, viš da si ti otkrio možda... I kako to izgledao? Priđe na tebi i kaže, mala, ili bi ti snimila ploču? Reći, slobodno, šta je rekao? On je ovo meni prišao. Ne u gazdi? On je, da, prišao je gazdi i rekao je, piće za celu kafanu. Opa! Naše zvezde. To je moj slučaj. Naše zvezde. Ja kad ga dobijem sedmicu na lotu, ja tako isto viču. A do sad još nisam dobio nikad. Da, da. I dobro, viknu je turu za kafanu, zatim? I naravno, posle toga sam ja bila važna. Ja prvo nisam htjela da priđem stolu, pa... Sam nešto dramila, ali sam zato pevala... Najbolje u životu, a? Pesme neke koje sve očekivao, samo ne od mene tada u to vreme, kao početnika. I vrlo brzo, Boga mi, posle toga desila se hit parada 79. gde sam bila debitant. Ono Vetar duvog kuće, ili to? Pre toga. A, pre toga, aha. Pre toga i... Eto. Desilo se god i sad si postala zvezda i... Palio si samo ti malkice tu, ono da... E, pa vidiš, pa ne znam... Ko Vreni, nego tu si mi onako odsekao par godina tih. Ali bolje. Dobro, ja se izvijem. Ne bi preživjela to tako i proživjela. Da li je Vesna oslabila ili se malo ugojila? Pita Ćira. Ćira. Da li to pita moj trener Ćira ili neki Ćira? Malo ugojila. 4 kila. Dobro, lepo ti stoji. Od spanja onog... mog jako mršavu. Jedna Vesna kaže, pitaj Tapije da li može da pokloni sliku. Tapije već rešio da pokloni ovu sliku, golu, ovu nagu, pardon. Čekamo, znači, čekamo da se pojavi ovde čovjek sa sombrerom. Koji ima sombrero. Dok se ne pojavi taj čovjek sa sombrerom, ja predlažem, mislim da ima neka Vesna Telex, ali mi nisu dotorili iz režije, da mi čujemo sad Vesnu, nisam ti ni majka, ni žena. Ili će to biti spot ili playback? Spot, što je... Šta mislim da je lepši spot nego ja sam. Nikome nisam ni majka ni žena, i tebi ja sam niko
i ništa, samo jedna glupa i verna, što kad te vidi sva zablista. Nikome nisam ni majka ni žena, i tebi ja sam niko i ništa, samo jedna glupa i verna, što kad te vidi sva zablista. Na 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 na. Nikome nisam ni majka ni žena, i tebi ja sam niko i ništa, samo jedna glupa i verna, što kad te vidi sva zablista. Nikome nisam ni majka ni žena, i tebi ja sam niko i ništa, samo jedna glupa i verna, što kad te vidi sva zablista. Nikome nisam ni majka ni žena, i tebi ja sam niko i ništa, samo jedna glupa i verna, što kad te vidi sva zablista. Nikome nisam ni majka ni žena, i tebi ja sam niko i ništa, samo jedna glupa i verna, što kad te vidi sva zablista. Nikome nisam ni majka ni žena, i tebi ja sam niko i ništa, samo jedna glupa i verna. Dobrodošli u Beosoft. Dao mi je Tetris, Beosoft. Dao mi je Game Boy, Beosoft. I Sega Mega Drive 2, Beosoft. Sve ono što volim, Beosoft. Hotline nedeljom, Beosoft. Za savete i kvarove, Beosoft. Uvijek novi ketriči, Beosoft. Zamena uz doplatu, Beosoft. Sve moguće igrice, Beosoft. Sve ono što volim, Beosoft. Više od video igre, Beosoft. 421-355. Evo, to je naš studio, studio 2 televizije Pink, koga sam ja nazvao, pošto je u Zemunu, Zemunica. A možda bude i nešto slično, ali će izgleda već danas, vidim da piše u novinama nekim kao uživo iz Zemunice. Evo, ako stigla je ta vest sa Telexa, pa da pročitam prvo od nju, pa onda idemo dalje. Veliku Britaniju zahvatila bolest ludi krava. Jugoslaviju već odavno potresa bolest volova sa imunitetom. Evo sad ovaj... Red je da malo predstavim svoje goste malo detaljnije ovako, mislim, neki horoskopski znaci i tako. Mnogi za vešno smatraju da je devica ili da je riba, međutim, ona je jarac. Da. Mogla bi da bude i bika, ali nema vremena. Kao tvoja žena. Da. Dobro, nećemo da ulazimo sada u te intime. Da, istog dana, da. One istog dana slave rođendan, to je 4. januar, s tim što je Vesna rođena prepodne. Ili popodne, kad beš? Popodne. Popodne. Znao sam da nešto drugačije. A gospodin Tapije je vodolija. Vodolija. Dobar, jel ti krivo što je vodolija? Klap. Ne, super. Voleo, ili bi volio da menjaš? Najprve. Pa ne bi. A kad bi menio, recimo, koji bi znak izdao? Ja bi ostao... Samo vodolija? Samo ovako. A kakvi su... Evo da pitam Vesna. Vesna, šta ti mišljaš o vodolijima? Pa odme iza jarca, to. Isti. Stvarno? A ko je najtvrdoglaviji, najuporniji, najonako? Od znaku? Da. Je li to tvoj možda ili najstrpljiviji, najuporniji, Da izgleda. Kovan i jarac. Dva odvratna. Nemoj tako, pa nemoj. E sad da vidimo vaše hobije, dragi moji gosti. Koliko ja znam, Vesna imala nekad hobi jogging, odnosno trči od tezge do tezge. Odnosno... Da, jogging. I još jedna stvar, to su neki antikviteti. Ja ne znam da li ti skupljaš stare stvari ili stare ljude. Ni jedno, ni drugo. Nego? Ne skupljaš više te stare stvari, a? Misliš na nekretnine? Nekretnine, da. E, nepokretna baba ili to? Ne. Ne? To ne. Nekretnine, da, ali nekako. A da li znaš Tapi koji ima hobi? On skuplja neke mehaničke, muzičke instrumente. To je da. Kao ono vergli ili te neke... Ne, ali to je, ja skupljam muzičke instrumente 50. i 60. godina. To su jukeboksovi, raznorazni aparati za domaćinstvo, aparati za kafu iz toga vremena. Čak sam ranije, prema što sam počeo da se bavim profesionalno slikarstvom, skupio automobile iz toga vremena. Međutim, to mi je uzimalo i dosta vremena, jer sam sam inače te automobile pripremao. Jednog dana sam ih jednostavno, neke sam poklonio kumovima, neke sam prodao.
ostavio sam samo jedan kapitan iz 1949. godine i kupio sam jedan Rolls iz 36. godine koji stoji još u Engleskoj. To onaj beli, da? Ne, to je novi. A taj voziš, mislim, normalno? Da, taj vozim. A ovaj Rolls trebam da prebacim ovde i da ga onako polako krenem da ga radim. Svidela, Vesna, čovjek ne zna koliko ima Rolls Royce. Šta ćeš? Ha? Znači, špricer. Evo ovako, sad ćemo da predstavimo gospodina koji je u prvom redu, koga sam ja malo čas spomenuo. Plesni studio Natalije Ivica je zastupljen večeras samo sa 50%, naime tu je gospodin Ivica. Dobro večer. Imate mikrofon, imate, čujete se, čujem fino. Se. E, recite mi šta ima novo kod vas, imali neki novi titula, evropski prvaka, balkanski, svetski šampiona i tako dalje? Pa, uvek manje više imam uspeha na svim međunarodnim takmičenjima. Od našeg prošlog viđenja smo gostovali u Ukrajini i tu smo osvojili dve zlatne medalje. Na svim turnirima do sada smo dobro prošli, obično uvek zlatne medalje. Jedino smo se vratili pre neki dan iz Engleske i to niko iz Jugoslavije nije uspeo da prođe dalje od polufinala. Možda nas mrze, a? Pa, obično to tako naš narod kaže, ali ja lično jedva čekam ovaj neki evropski turnir. Tu je bilo 11 sudija iz Engleske i manje više ovaj, na neki način ovaj, niko iz Evrope nije uspeo da prođe. Jedino sa Ostrva. Dobro, možemo li da vidimo sada čas vaše prvake za pionire? Sada će za pionire, da. Jugoslovenski prvaci, dakle prvaci Jugoslavije u pionirskoj konkurenciji. Jeste. Kako se oni zovu? Nikola Radak i Tanja Petrović. Oni imaju po 10 godina. Prvaci su ovogodišnji i za nekih desetak dana će predstavljati našu zemlju u Lincu u Austriji. Naravno, neki sad smatraju da nije lepo što vi niste prvo pomenuli mladu damu. Međutim, kod plesnih parova se prvo kaže gospodine jer on vodi igru. Pa ne samo da vodi igru, nego i nosi bodove, poene i obično je muškarac. Ponekad nosi garderobu svoju i njenu i tako. Muškarac sve radi, samo jedino što se najavljuje. Kao... Kome pričate? E, dobro. Sad možemo li da vidimo da li muzika spremna ili nije? Jeste, su tu. Jeste, jel su tu? Stigli su i neki sombreros i međutim, sad ćemo da ih vidimo samo kad krene muzika. Dakle, vidjet ćemo prvake Jugoslavije za pionira, jel tako? Šta će to biti? Koja igra? Koji ples? Igraće rumbu i džajvi, dva plesa. Bravo. Jedan aplauz za prvake Jugoslavije. Amerčaj, neverovatno ali istinito, protiv hemoroida i upala mokraćnih kanala. Rešava vaše tegobe za 24 časa. Telefon za poručbine 471-728. Ovakva sam bila dok Biome 4 plus nisam pila. Biome 4 plus za regulisanje telesne težine. Da i vaše telo bude remek delo. Po
Pozovite Pita Servis Golub. 4-2-1-4-0-1. Glas Servis, zamjena šofer šajbni. Glas Servis, telefoni u Beogradu. 4-2-1-5-1-9-4-1-2-4-9-9. U Novom Sadu 4-1-3-3-1-1. Armaturna mreža, rabic, gvožđe, žica. UNC armatura, sve na jednom mestu. Kad god zakoračiš, osjećaš se svetski. Podne obloge premijer u bojama sveta. Alo, alo, pice naručite na 339139 od 00 do 24. Probavita, protiv dugotrajnog zatvora, protiv nadimanja u stomaku, da izgubite 4 kg za 10 dana. Probavita, korporacija Tomić, Valjevo. Vitkom vam predstavlja dobitnika Oscara za glavnu mušku ulogu Nicolas Cage-a u ljubavnoj priči napuštajući Las Vegas. Nekim ljudima treba čudo da bi bili srećni. Ben i Sara su trebali samo jedno drugo. Najbolji glumac u 95. godini, dobitnik Oscara i Zlatnog globusa Nicolas Cage i Elizabeth Shue u filmu Mike Figgisa, napuštajući Las Vegas. Prigo Žika proizvodi rasadne vitrine, ormare, šankove i hladnjače. Columbia Pictures i TAK predstavljaju vam film po romanu Jane Austen, dobitnika Oscara i Zlatnog globusa za najbolje adaptirani scenario. Najbolji film na Berlinskom festivalu. Emma Thompson, Hugh Grant, razum i osjećajnost. Alrighty then. Jim Carrey, Ace Ventura, Zov prirode. Gde počinje ljubav, tu prestaje realnost. Od 19. do 25. aprila ekskluzivne projekcije filma Don Juan de Marco samo u Sava centru, najvećem i najlepšem bioskopu u Evropi. Marlon Brando, Faye Dunaway, Johnny Depp, Don Juan de Marco. Pito, tretman za mršavljenje. 8 kg manje sa Vito Express tretmanom za mršavljenje. Romansa, čajno pecivo koje budi želju za keksom. Belino. Šta je to? To je pecivo. Vidi čokolada. Šta je sad ovo? Mini Belino. Za maksimalni užitak. Čokoladno pecivo, Belino i Mini Belino. Posle 25. godine počinje da se stvaraju bore. Lifting lica u vašoj kući omogućit će vam facelift set. Najprirodniji, najsigurniji i najjeftiniji način da otklonite bore i zaustavite vreme. Dimel. Dobro poznate, desert, torte, za sve prilike, dostava na vašu adresu 471068. Pustite mašti na volju. Hej, pretpostavljam da je vreme. Ne još, ovi su otišli tek pre sat vremena. Mnogo je zabavnije kad su svi kod kuće. To je zato što se njih dvoje mnogo vole. Da vidimo kako je to izgledalo na samom početku. Ljubav zlata vredna, ljubav za ceo život. Gold Star, tehnologija sa ljudskom dušom. Na izgled iste, ali samo na izgled. Jednostavno utvrđivanje lažnih novčanica. Veleprodaja 55, 45, 50. Moja kancelarija, moj dom, nameštaj, my home. Love me tender. Venčanice Gracija. Oglasni list Ortak, svakog četvrtka na kioscima. Kompleks B vitamina, vitamin C, kalcijum i magnezijum, formula je napitka kojim ćete pobediti vaš svakodnevni stres. Beroka. Pelene nanis, ne menjam nizašta. Distributer Šoveprom, Novi Sad.
Nova hit komedija režisera filmova Sam u kući i gospođa Doubtfire, 9 meseci, Krisa Kalambusa, Hugh Grant, Jeff Goldblum, Robin Williams. Sula. Novi evropski hit. Pravo iz Sula sveta. Sula. Konačno i kod nas. Bombone bez šećera sa ukusom voće i mente. Za decu i odrasle. Sadrže sve potrebne minerale i vitamine, sprečavaju pojavu karijesa, a preporučuju se i dijabetičarima. Sula. Pregledi i kontaktna sočiva i sredstva za održavanje. Specijalni popust od 20% pri kupovini kontaktnih sočiva. Belens. Naše nove rang sportske čarape su izvanrednog kvaliteta. Raznih boja. Rang čarape su za sve sportiste i sve skoro sve sportove. Rang. Vidcom vam predstavlja dobitnika Oscara za glavnu mušku ulogu Nicolas Cage-a u ljubavnoj priči napuštajući Las Vegas. Nekim ljudima treba čudo da bi bili srećni. Ben i Sara su trebali samo jedno drugo. Najbolji glumac u 95. godini, dobitnik Oscara i Zlatnog globusa Nicolas Cage i Elizabeth Shue u filmu Mike Figgisa, napuštajući Las Vegas. Dame imaju prednost. Nicolas. Evo, nastavljamo dalje i stigli su, čujem, brojni sombrerosi, bandoljerosi, picadori, toreadori i ostali matadori i verujem da ćemo ih vidjeti. Sad, mislim, idemo ovako redom. Počeli smo da pišemo, dogurili smo do broja 9, mislim, čujem da je stigao jedan ceo autobus pun gospode, a i dama koji imaju sombrera. Ali da, objasnimo samo za neko se kasnije uključili. Da. Pošto se mome drugaru koji ima 6 ćerki, rodio sinoćas u Meksiku, on je, eto jednostavno zbog njega ja poklanjam onu sliku, onome gledalcu koji je došao obučen da najviše liči na Meksikanca ili Meksikanku. Žirije. Znači, sombrero. Vesna, prepustimo. Ja predlažem osim nje da bude još jedan član, da bude Vesna Zmijanac i Zmijanac Vesna. Dva člana. Znači, imaš dva glasa, lažem. E, to me podsjeća sad na ono kad je jedan moj prijatelj dobio isto tako posle 6 kćeri, dobio je sina i pitali ga neki, kaže, je li na koga liči lebati, kaže, jer na mamu ili na tatu? Pa kaže, znaš što, još nismo stigli, kaže, da ga pogledamo u glavu. Kao, raduju se, mislim, ono. E, hoćemo li sad da vidimo, dakle, da vidimo te sombrerose i sombrera i da vidimo šta će Vesna da odluči. Zdravko Munjiza, Dušan Sučević, Nikola Gavrilović, Željko Batinica, sad je ono kao ono, ono igre bez granica ili još oni susreti na moru, na vlačenje konopa i ostalo. Evo, evo, bravo! Bravo! Parkirajte se tu, nemojte zakloniti Vesnu, samo evo jedna dama, da li je to Jasna Milošević, tu je Jovan Hadžić, Dragan Manasijević, Aca Gordanić, Milomir Radulović, još sam pomenuo neke imena, još jedna dama, bez sombrero, a da, ima mali sombrero, svaka čast. Ajde, ajde, brojite, brojite. Izvolite, sombrero si. Brojite, brojite, stanite ovako. Izvolite, izvolite. Možete ovdje zakloniti tapije, nemojte samo Vesnu, pošto... Evo, izvolite. Vesna će biti na velikim mukama kome da dodeli. Međutim, znate šta, prvo da vas obradujem sve. Onaj ko najviše po oceni Vesne Zmijanac liči na Meksikanca, jel tako, dobija u monotipiju. A svi ostali dobijaju serigrafije. Razlika je vrlo mala, jedino što hoćete morati serigrafije sami da uramite. A ovo, ali koliko ima gostiju? Pa mogu da. Oni koji sad došli... Da... Ima najviše toga. Samo jedan ima 13 komada. Samo jedan ima 13? Jeste. Jedan čovjek ima 13 šešira. Jeste. A neki ljudi naši nemaju ni jedan šešir, pa to treba rasporediti. Ima jedan šešir, nema ispod čega se krije. Treba rasporediti to pravilno. Evo sad, Vesna će biti na mukama. Vesna, ako ćeš možda da ustaneš da prošetaš ovoj emisiji u kojoj sve može, pazi na neon samo. Znači, da izaberemo ono koje najviše liči na Meksikanca. Jer ima iza još Meksikanaca. Hoćete se pomeriti, uđu i drugi Meksikanci. Da. Evo. Ajde, uđite svi. Sad, svi Meksikanci. Nemojte samo zaklonite baš sve kamere, pošto treba da nam radi bar jedan. Svi Meksikanci neka uđu. Šta to već, ja smo mogli da formirano društvo jugoslovensko ili srpsko-meksičko prijateljstvo. Imali bi fino jedan lep kvorum.
Vesna, reci, jel treba da tapi, jel treba da budu brkovi ili evo, gospodine, recimo? Pa, neko najviše. On ima krparicu, on je ponovo i ovu krparicu. Da, iz kreveta. Dole mačetu, pišem ovde Mehiko. Neće da utičem uopšte na ovaj... Gospodin nije ponovo brkovi, ali znam da ima brkovi. Evo, ponovo dva sam brkovi. Da, evo. Još jedan gospodin ima isto ovaj čeve. Vesna, naša emisija traje samo do 10, prema tome morat ćeš da se odlučiš ovaj. Međutim, svi dobijaju. Vesna, moraš brzo. Svi dobijaju, nagrade. Koji? Šta, ovaj gospodin što nema brkove? Da. Ali mu piše Meksiko. Ne, pa ne veze, važno je. Guadalajara. Guadalajara. Evo, kapi. Evo. Svaka čast. Ja sam sretan što smo ovako požurili, inače verovatno doći još jedno 150-200 Beograđana iz Zemunaca sa ovih... Da, igra je završena, inače svi ćete dobiti ovaj, takođe slike koje ste jedino morati sami dorumiti. Kako se zove to, prosite? Dejan Mitrović. Dejan? Dejan Mitrović je najbolji Meksikanac večeras u Zemunu. Posebni žirija u sastavu Vesna Zmijanac, Zmijanac Vesna i Vesna Z. A ostali sačekajte, ja da. Mislim da ima za sve serigrafije. Da, svi će dobiti, a mi nastavljamo. Hvala lepo, igrali smo se, ja mislim, fino. Nisam odavno video ovoliko, ovoliko Meksikanaca i samo na sreću jedna mačeta, ostale su izgleda na ratištu. Dobro, idemo dalje. Evo, ovaj se zaista potrudio. Da, čovjek se potrudio. Vesna kaže da se potrudio. Vesna, nisi ovaj, dala komentar malo čas ovih mladih plesača iz plesnog studija Natalije Ivica. Kako ti sviđaju? Oni su sjajni. Ja sam sjajni. Sad bolje da ne idem kući. Što? Sad će malo Nikolija šta da kaže? Bibljić, ono, nikad me nisi vodila na pravo mesto. Znači večeras je pravo mesto za Zemunice. Pa eto, vidiš, sad će biti naopak. Pa mogla bi ona da počne da igra, da? Pa vidjet ćete me ovako kako pa šetam. Da, ona ima 7 godina. Evo, je zakasnila već? Ne, zajedničke stvari, odnosno nisu to stvari, to su deca. I Tapi ima čerku koja ima, mislim, 14 godina. 14 godina, da. Vesnina čerka ima 7 godina. E, sad možemo da pređemo na predstavljanje drugih gostiju ili možda da vam ja pročitam novu vest sa Telexa. Nedavno su promovisane, ovo je Tapi, a sad ću da budem ja. Nedavno su promovisane nove uniforme i oznake za pripadnike milicije u Srbiji. Težina i dužina pendreka, to jest vaspitne palice, menjaju se, ali samo po padežima. E, sad, pošto je red u ovoj emisiji da i moji gosti imaju svoje goste, onda je bio red da predstavim jednu divnu damu koja izgleda onako krhko i nežna, u stvari može sve nas zajedno da sredi ovde i to levom rukom. To je zvanično Tatjana, a za one koje je mnogo vole, Tanja Petrović. Dakle, Tanja Petrović! Tanja, dobroveče. Evo, izvolite, parkirajte se pored Tapija. Da li poznajete Vesnu? E, divno. Ovo je Vesna Zmijanac, ovo je Tanja Petrović, ovo je za malo da ovaj polovimo ovaj neon, ali dobro. Tanja je već polomila mnoge i veće nego što je neon. Ima je. Da. E, sad ovako, dakle, imamo sad Jarca, imamo Vodoliju, a imamo i podznak Vodolija, je li tako? A znak Rak. Bravo. Tanja, kako ste? Fino, lepo, prijatno. Kako se osjećate ovako ste dolazili ovde u Zemun i prozvali ulicom i tako i ljudi vas gledaju, poneko nešto dobaci, a ne znaju ovi koji dobacuju šta bi moglo da ih snađe sa samo jednom vašom levom rukom, da ne govorimo desno, ja? Pa, ovaj, redko ko me onako baš prepozna da, kad nisam u kimonu, to je ne, dobro, moja prednost. Kad vas prepoznaju, ona je sreća za muškarce posebno, ali nezgodno za ovi koji ne prepoznaju, kao je mala, gde si, šta radiš, aj malo s nama, ili je... tako nešto još bezobraznije, nešto kao ribo, a? Ne znaju šta, kakva ih opasnost vreba u samo nekoliko sekundi. Ne ide ona po tim krajevima. Evo, Vesna nepoverljivo gleda, ja sam malo čas pričao večer za onaj događaj. Ovo, da li biste, jesmo mi na vi, ili da, ili na ti? Ne znam. Izvinjam se, ne sam se nijem. Dobro. Da li bi nam rekla ti onaj događaj koji je bio, mislim, negdje na autokomandi kad tvoj brat vozio kola, ti sedla pored njega i onda nešto, on ima neki sukob. To je sad polako prešlo u legendu. U legendu. Ajde tu legendu, molim te, ovo je legendarna emisija, pa je red da čujemo još jedan put. Dakle, on je vozio kola, ti sedla pored njega i onda neki tip vas malo nešto iseče ili vi njega, sve jedno šta. Da, i glavno tip stane ispred vas, je li tako? E sad ti dalje pričaj. A ništa, on je hteo da nas onako napadne, jer da ispolji neku svoju agresiju prema svemu tome, ali ovaj, I krenuo prema na njegovu sreću ili nesreću, da, mi smo ovaj, reagovali i tako malo čekaj, smo se... Kako reagovali? Prvo on krenuo prema bratu, tebe nije ni fermo, ili da? Da, pa mislio je da teo je u stvari njega da ponizi pred mnom, jer je vjerojatno mislio da smo momak i devojke. I šta mu rekao, kako vodiš džipaci, to je tako rekao? Da, malo je tu bili grubljih reči i onda... Ovaj, a krenuo fizički nešto? Jeste. Krenuo fizički? Da, onda sam se ja... Dilea. Nešto tu. Ja.
I onda vi, odnosno ti izađeš iz kola i šta mu radiš? Ja sam odmah izašla iz kola kad je moj brat, da. Aha. Samo sam verovala da to može ovako verbalno da se završi. Mm-hmm. Međutim, kad sam videla da to ne može tako da se završi, onda sam morala da fizički reaguje. Kako si krenula prvo? Kojom rukom? Šta si mu radila? Nogom. Nogom? A jel on primetio uopšte da ga snašao ili nije? Nije. Na kraju je ispalo kada sam ga ja ovako odbila jednim kontranapadom, ne znam kada se izdrzim. Posle on opet teo da napadne, onda je moj brat reagovao i drugi put. I treći put je napao. I kada je moj brat okrenuo leđa u stvari da pokupi nešto što je izletalo iz kola, mm-hmm. On je hteo da ga napadne baš s leđa i onda sam ja tu stala ispred. I rekao sam, gde ćeš, rekao sad. I on kaže, pa prebio bih ja vas, ali ste dvojica ste. Dvojica. Tako se to. Na kraju I ti ga tu središ, naravno. I on ne, ostane. On je posle otišao, ušao u kola i... Lepo. I sad sigurno pazi u buduće šta radi i kako... Pa to je bilo 7 dana ili 10 dana pred svetsko prvenstvo, tako da je... Bila sam baš u formi, što nisam... Da, evo, malo što smo uporedili. Kako imaju veze, odnosno zajedničke dodirne tačke Vesna i Tapi, imaju dve ćeršice, ali recimo, šta reći Vesna, kakve dodirne tačke imaju Tanja i Tapi? Pa imaju isto početno slovo. Tanja je završila ekonomski fakultet, a Tapi pravi. Ne, mi smo obrano. Kolege. Kolege su. Oboje koji fakultet? Ekonomski. Ekonomski? A ne, pravni. Pravni? Ja sam, onda je on pogrešio. Ja sam ekonomski, a Tanja pravni. Koji je završio fakultet? Ja sam ekonomski, a Tanja pravni. Tanja pravni. Pravo, znao sam da je neko završio fakultet. Šta mu radi, a? Dobro, Vesna i ja nismo završili fakultete, ali mi Šta ćeš? Mi smo, možemo i bez fakultete, ali da? Kao što vidiš, nalazimo pa se. Ja lepo crtam, mogu diplomu da vam dam. Inače, Tanja je završila još neke škole, koliko se ja sećam, frizerski zanat, jel da? Jel da? Moja ekonomska je bila moja srednja škola, ona prava, a posle sam vanredno završila frizersku, završila sam nižu muzičku školu dok sam još išla i u srednju školu i student sam fakulteta za fizičku kulturu. Lepo. Znači, Vesna, što se tiče hobije, je jogging. Tapi ima skupljanje nekih manijačkih instrumenta i miksera i automobila, Rolls Royce-a, a Tanja ima jedan čudan hobi, voli da skače s brda. Jel da? Oni zmajevi... Paraglider. Paraglajding, ili tako se da je, jel da? I onaj snowboard, a? Da, moja ljubav pored karate je skijenje, odnosno snowboard, ta jedna disciplina. I ove godine sam baš uhvatila jedno 15 dana lepih na Kopaniku, tako da sam ispunila tako jedan zimski period moj na snegu. Sa ogromnim zadovoljstvom sam vozila tu dasku koja je život. Znači. Sad nešto o Vesni. Da li tvoje društvo sluša Vesnu ili možda sluša neke druge? Pa ima dosta drugova i drugarica, naročito ovako iz tog sportskog života koji vole narodnu muziku. Mm-hmm. Pošto su Vesnine pesme lepe, slušaju Vesnu i njena. Znači, Vesna je prva liga, ja sam to znao. Si samo zaboravio, negde tu ima nekih novinara koji znaju moje davne početke. Šta, da nisi i ti nešto tabala, a? Nisi, a? Da sam prikrivala koliko sam mogla, do skoro su me iščačkali, ja sam... Isto trenirala i to dosta dugo. Aha, boks ili karate ili kung fu? Karate. Dobro, inače... Dete u Beču. Aha. Čak smo stigli, beše Gion Kata je bila polaganje za brown pojas. Opa, bato. Koleginica. Eto. Tanja, obožavam te, kaže jedan Vladimir iz Zemuna. Puno pozdrava tebi i tvojim gostima, Peđa. Hvala, Peđa. Sad ćemo da vidimo da li još nešto ima. Da li će Tapi da otvori školu slikanja Maja i Vojka? Hoću, ali to neće biti škola koja će biti kao ostale škole, znači neće biti škola da ću ja sada držati tu časove za sve one koji žele, nego samo najtalentovanije ću ja izabrati, najtalentovanije, znači ja ću im davati stipendiju od mojih sredstava i oni koji su najtalentovaniji imaće studije po izboru u Londonu ili u Rimu. Zašto je Vesna, pita jedan Vladimir, zašto je Vesna odlučila da se ofarba baš u crno? Odakle, Vladimire, tebi ideja da ona, možda se ona farbala u plavo? Pa i da. Pa i sada čujemo tu istinu. Tačno. Tačno, a? Znamo mi da smo crni davno. U stvari, nije crno, je tamno smeđe i moja prirodna kosa. A plava je bila farba. Pa, Bože moj, možemo mi to ponovo da se dovedemo u stari red. Kad ćeš opet da budeš plavuš? Pa, malo da odmorim. Dobro. Sastavim 20 godina farba. Sad imamo jednu anketicu, pošto neki vole Tapija, neki ga manje vole, neki vole Rembrandta, Picassa, Tiziana, Velázqueza, Rubensa
I ostale. Tapi, da te pitam pre ankete još nešto. Zašto nema među velikim slikarima, mislim, u svjetskim razmjerama, ni jedne dame? Nisam razmišljao. Ali sve su muškarci, i Goja, znači, i El Greco, i... Ne samo to, nego u ovaj... U, ima Olja. Od... Olja. Olja, ne, mislim, u svjetskim razmerama, mislim, u Pradu, u Luvru, tako dalje. Pa ima u katalozima mnogo, ali nama nisu poznati. Ali od najpoznatijih sada realista, mislim, živih realista, nema ni jedna jedina žena, nevjerovatno. Ja, ima Claytonova neka iz Kalifornije koja radi samo morske talase. Ona je jedna jedina. Mislim, nije ono u same vrhu, ali je... Morske talase. Da, samo morske talase. Možda i ona završila kao Tanja neku frizersku školu, pa sad, pošto nema dosta ovih talasa, mislim, na glavi, onda kaže, ajde, morske, kao bez veze. E, ovako, anketa je zašto volite, odnosno ne volite, Tapija režija. Molim vas, budite ljubazni, pa nam dajte tu anketicu. Zato što sam... Dopada mi se. Pa tako što su mu slike lepe, kvalitetne, većina ljudi ga obožava i tako. Tapi kao slikar? To znam. Ne baš nešto naročito. Pa ne znam, ne sviđa mi se njegov umetnost. Sam mi se dopada autentičnost, recimo. I... Ne znam, to je nadrealizam, tako? Pa sviđa mi se. Hiperrealizam. Neobične su slike. Mislim... Šta ja znam, boje... Delu mi realistično, lepe boje. Lep utisak ostavlja. Pa to je neki novi pravac koji sam vidio posljednjih 10 godina se pojavio. Nešto izuzetno, onako... Nadrealizam, kako rekoš, tako beš. Hiperrealizam. Hiperrealizam, da. Jako su fine. A za pohvalu to što on stalno učestvuje u ovim nekim nagradnim igrama koje idu u humanitarne svrhe. Izvinite, ja ne znam ni ko je on. Pa ja nisam neki stručnjak za slikarstvo, to mi je u svakom slučaju zanimljivo, ali ne umem da procenim da li je to dobro slikarstvo, loše, ako takva podela uopšte postoji. Recimo, najviše volim impresionizam. Posle toga mi se... Posle toga cenim takav način slikarstva zato što je on težak. Vidio sam nešto nepreterano. Slike mu izgledaju kao neka površina u kojoj se može zaviriti, znači kao voda u kojoj možemo ući ili bilo šta drugo. Što je tako opipljivo. Mislim, sviđa mi se, ništa više. Hvala na divnoj emisiji, prijatnim gostima, Nikoleta i Neven. Dakle, nije Nikolija, nego Nikoleta. Jel se buni tvoja ćerka sad već ima 7 godina, jel pošla u školu? Na jesen polazi u školu. A nije pošla, jel išla u malu školu? 3 godine. Jel ti kaže nekad, mama, zašto ja nisam Vesna, Nadica, Dragica, zašto nisam Daniela, zašto nisam... Ne, ona je već toliko puna svog imena i svesna svog imena. Jel zna da je jedina takva, jel da? Nikolija, da, i tako već je svoja. Svesna ličnosti koju nose. Tanja, jel pronađe ti onaj bicikl što su ti drpili davno, a? Ne, ali još imam drugi. Drugi si kupila, pa, a? Da. Dobila sam kao poklon od firme Tita za jedno takmičenje, koji je bolji nego onaj prethodni. Sad, znači, reklamirali smo firmu, sad ćemo morati da im dostavimo profakturu, pa da onda... Dobro. Ovako, da li ste vi sad raspoloženi da vidimo, Tanja bi trebala da bude u stvari gost Tapijev. Tapij nema ništa protiv, odnosno ja mi da je počašćen i da upoznam jednu od naših najvećih sportistkinja svih vremena. Je li tako, Tanja? Ako vi kažete tako. Pa ja mislim da je tako, a? Tako kažu i žiri i svi ostali da kažu da je Tanja jedna od, nisam rekao najveća, mislim. Ne treba preterivati, nisam ni za Vesnu rekao da je najveća pevarca svih vremena. Rekao sam jedna od najvećih. Najbolje je tako. Nisam ni za Tapija rekao sam. Ima i neki veći, možda šta ja znam, taj, kako zove, Leonardo ili... Claudio Bravo. Pa da, Leonardo ili ovaj Janoš Mesaroš ili tako, ima još. Ovako, da predstavimo sad Vesninog gosta, to je gospodin koji se zove i preziva Dejan Cukić. Dejane, ja sam Mišo Minimac. Ovo je Tapija, ovo je Tanja. Da li poznaš Tanju? Tanja je tjelohranitelj. Aha, fino. Kažu ljudi, kad ljudi nisu besni, kuća nije tesna. Malo jeste ovako, knap. Tapi, koliko imaš kilo? Stotku. Stalno se jedan stotku. Da imaš recimo 130, sad bi već bila frka ovako. A ja ne bi mogao na Tanji Titan da vozi sa stotku. Ali zato Tanja, da. Otišla bi žicu. Ali zato Tanja ima recimo sigurno jedno 54. 59. A gospodin Dejan Cukić je Škorpija. Istina. Isto 59 kilo. Rođen samo dan pre mene. 4. novembar, a ja 5. novembar, je li tako? Tako je. Fino. Dakle, sedimo u Škorpiju, imamo jednog raka
imamo jednog Vodoliju, imamo jednog Jarca i ja Škorpica. Znači, u većini smo mi ćukorjeći. Ja, dete je išlo da se olakša i vratilo se. Divno. To je bolje nego da je zaspala, jel da? Da je zaspala, znači bilo bi da Vesna, najlepši ste večeras, kaže neko ko se prezvio Lukić. Hvala. Sad malo da prozvemo... Mislim da ću da imaš telohranitelja ovako kao moj drug dek. Kako bi to bilo lepo. E, sad ćemo da imamo, da li imaju neke zajedničke osobine ovako, pitam ja sad Vesnu i Tanju, gospodin Dejan Cukić i gospodin Tapi. Šta mislite, da li imaju neku zajedničku osobinu? Pa dobro. Da li je možda gospodin Tapi pohađao šestu Beogradsku gimnaziju? Jes. Koju si ti pohađao? Molim. Šestu Beogradsku. Šestu, bravo. Odgovor je tako. Nevjerojatno. Pripremno. Da. Još uvijek. Kad se hoću, uvijek se nađe neka veza. A koja je veza između Tanje i mene? Mi se obožavamo. Eto, uvijek se nađe veza. Reki, nemoj da se ljutiš. Sve ti iščačkaš. Nemoj da biš da ti ja nisam veran. Ne. Ljubim te u čoši. Da, tamo većina. Za Dejana još da kažemo da je on čovjek koji obožava Bulevar Revolucije, zato što je bio i počeo karijeru u grupi Bulevar, ili tako? Da. Onda se bio u grupi koja je još? Pa pre Bulevara bio je Tilt, posle Bulevar, pa onda Bajaga Instruktor i sada Spori Ritam Band već. Spori Ritam Band. 8, 9 godine skoro. Dobro, tvoji najveći hitovi... Tek ću ih napisati. Julija. Da, Julija, to Tanja vola. Od pre 4 godine. To sam već pevao. Od pre 4 godine to. Rimljani je tako. O, Rimljani i Grkljani. Da. Znači, samo nebo zna, odnosno... Nebo jedino zna. Nebo jedino zna. Samo nebo zna, to ne drugi. Ili to iz 90. godine? To je iz 90. Izvini. A Julija je 92. Julija je 92, da. Da, viš kako sam ja, bre, ovaj... Pratiš moj razlik. Cukićolog. Dejan Cukić bi mogao sad nešto da nam... Veki, može da nam ti si imala spot? Tanja je imala bicikl, pa sad ima drugi bicikl. Tapi je imao onu monotipiju, pa sad više nema. Otišao ovaj sombrero. Otišao sa šeširom. Da li bi ti hteo da nam nešto pevušeš i to uživo, recimo? Hoću, naravno. Samo tako i ume. Alo, šef Sale Kellner, dajte jedan ovako gitaru. Šta ti još treba? Dva mikrofona, stolica, gitara i blok reklama da se namestim. Viski sa ledom i tako. Jedan Bobo kaže, gosti su ti super, ja kažem, Bobo, znam. A koje sam mogao da ja, koje sam napor ja upotrebio, da bi ja ubedio moje goste da dođu. Evo, Vesno sam molio pola sekunde. Da, mnogo ti trebalo. Pa šta ja te molim kad ili si slobodna ili nisi, je li tako? E. Ja sam prvo pitala ko su gosti. Opa, vidiš šta kaže, Jelena i Manja. Vesna kaže, pravi ste profesionalac, vidi se po očima. A po ušima se vidi da si jarac, jel da? Kad može po očima se vidi profesionalac, onda može... Pozdravljam sve u studiju, naročito Vesnu, moju drugaricu, Brena. Sad, da li je to prava Brena? Ponekad se neki šale sa ovim aparatima. Zatim još jedna poruka je bila zanimljiva. Vesna, najbolja si na estradi, Dejan Stupar. Da li možemo dobijemo barsku stolicu, viski sa ledom, gitaru, mikrofon? Sve tu? Da. Imam čast da vam predstavim doktora Branislava Stojakovića, generalnog direktora Euroselona. Prvo sve čestitke na uspehu i na načinu na koji ste ulepšali naš grad, naš Beograd. Prisustvujemo otvaranju još jednog Eurosalona. Pre nego počnemo priču o sadašnjosti i budućnosti, da napravimo neku retrospektivu svega onoga što je Eurosalon do sada uradio i da pomenemo delatnost i u zemlji i u inostranstvu. Nećemo imati toliko vremena, ali evo, bit ću ja kratak. Pa Eurosalon je započeo svoju aktivnost pre 5 godina sa kancelarijskim namještajem i umeđu vremenu smo se razvili tako da danas imamo 22 salona ovde u zemlji, a van zemlje imamo još salone u Budimpešti, u Skoplju, u Moskvi i u Litvani, u Kaunasu. Radimo otprilike, glavni i osnovni programi su kancelarijski namještaj, kuhinje, a od pre godinu dana smo ušli u program stilskog nameštaja, u program kupatila i u program rasvete. Dakle, jednom rečju, sve ono što je vezano za kući, za poslovni prostor, to se može naći u našim salonima. Da li je to nameštaj koji vi proizvodite, uvozite? Pa vidite, u početku smo uvozili apsolutno sve.
Međutim, naši partneri iz Italije znaju da je ipak prava stvar ući u neku proizvodnju. I mi smo počeli da gradimo našu fabriku pre godine i po dana. Ona je privedena kraju, nalazi se ovde u slobodnoj zoni u Beogradu. I fabrika će početi sa punim radom i punim kapacitetom za jedno mesec, dva dana. I to će se naravno odraziti i na cene ovih artikala. Dakle, radi se o kooperaciji sa Italijanima, gde mi uvozimo samo neke segmente, a većinu stvari pravimo ovde. Kvalitet se ne dovodi u pitanje, moram da vam kažem. Zašto je ovaj Eurosalon otvoren baš u ovoj zgradi? Mora da postoji neki poseban razlog? Pravo pitanje. Ovo je bila pre 150 godina prva prodavnica nameštaja u Beogradu, zvala se prva srpska prodavnica gvozdenog i drvenog nameštaja, držao je neki Jevrejin. Mi smo se samo vratili toj tradiciji i smatramo da ovde i dalje treba se prodaje nameštaj. Napravili smo ugovor sa firmom Tekstil. Oni prodaju robu iz svog programa, to je metraža, zavese, posteljine i slično, što se apsolutno uklapa sa našom namerom da prodajemo nameštaj. A sada malo o budućnosti, da li će biti još novo otvorenih Eurosalona, možda uskoro, možda u nekoj daljoj budućnosti i pomenuli smo proizvodnju, znači da li će biti još nekih novih komada nameštaja, nekih novih garnitura i tako dalje. Vidite, prvi sledeći salon biće otvoren u Timočkom kraju, pošto nam tamo nedostaje salon koji pokriva Negotin, Kladovo, Zaječar, Bor, Majdanpek. 29. septembra će biti svečano otvaranje, a iza toga otvaramo i robnu kuću od 1500 kvadrata na Kanarevom brdu, tako da se time zaokružuje jedan plan i mislim da se dalje nećemo širiti. To nam je bila namera da uđemo na tržište. Da se ja pitam nešto, ste prvi put u salonu? U ovom, da. I ja sam prvi put na Pinku, da vam kažem. Ispred televizije Pink želim vam puno uspeha i na pravi način ste obogatili ovaj naš grad. Hvala vam puno i vama puno sreće. Ipak nije nužno biti uvek kraj tebe, jer ja te volim, Milice. Da li znaš za razlog zašto noću spavam sam? Možda bolje bude ako pogledaš u dlan, a dlan mi ženo oderan. Ja stojim ovde visok do tavanice i moja ljubav za te nema granice, jer ja te volim, Milice. Prolazim niz beogradske mokre ulice, u mislima nosim tvoje poljupce i sanjam bez kabanice. Ja stojim ovde visok do tavanice i moja ljubav za te nema granice, jer ja te volim, Milice, i sanjam bez kabanice. A sve niz mokre ulice. Za klinice. U svako doba. Kozmetika. Vidi soba. Oprema i garderoba. Nabavite kod Jugloba. Uvoznik i generalni distributer KAM. Evo piše lepo Maksa vizija, drugi put smo zajedno, dakle ovo je druga emisija u istoriji koja se zove Maksa vizija. Bila je nekada emisija koja se zvala Mini Maksa vizija, trajala je 4 godine na jednoj drugoj televiziji, sad je ovde, a kroz godinu, 2, 3 ili 10 bit će ko zna na nekoj trećoj RTL ili recimo F1, A8, D5 ili 6x8, 22. Kaže, volio bih da budem Vesnin trener, Sanja, kondicija, Zemun. Pozdrav Vesni, sve najlepše i dalje budi lepa kao do sad. Zatim kaže, da li Tanja ima dečka? Zainteresovani. Potpis zainteresovani. Svim zainteresovanim. Ima. Ima Tanja dečka koga obožava.
Što da ne kažem, pa da. Ha? Kad je tako? Tako je. Verovatno. Tanja sve što radi, koliko ja znam, ona radi onako do daske. Mada mladi kažu malo drugačije, ali ajde. Pošto su tapijeve slike, to boli glava. Boli glava, evo, odgovor je boli glava. Vesna, ti si najlepša Renata, kaže. Puno pozdrav tvojim gostima. Kaže, Peđa, Mićo, jesi li jači od Tanje? Ja od Tanje, ja. Pa ja nisam ni od Vesne jači. Pa da, što da ne. Doduše, nismo probali, ali... Vidi, Mićo. Je li bolje biješ ti ovaj, rukama ili nogom? Čuli smo malo čas da je Tanja nogom sredila ovog tipa. Koji nas možda sad gleda, evo ja ga pozdravljam. Pa. Da, da, kaže, evo ga onaj manijak što me prebio. Ne, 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 pa dobro, to je sigurno bilo pa prošlo. Sad bismo možda mogli ipak da ovaj, vidimo nešto malo kako to Vesna radi, pardon, Tanja radi. Kako Vesna radi, to smo videli. Donekle, mislim, nismo baš sve videli. Kaže, Nane, neki Nane, kaže, čoveče, hoćeš li pozdraviti Tapija? Čoveče, pozdravio sam ga. Činilo mi se da Vesna skida ovaj svoj žaketić. Ne, jasno. To mora da si nabavila negde u Frankfurtu ili recimo negde u Parizu. Ovo, prvi maj Pirot. Vidi, opa! Od druga Dragana, prošle godine svaka mi je poklonio čast. Ovaj sako. Svaka čast. Ba, meni izgledalo kao da je to Šanzelize. Ne. Deki, kako biš ona pesma? O, Šanzelize. To je bilo specijalno za gospodina Cukića, pa Cakića, pardon, ne Cuki. Cukića, od Cukića za Cakića. Vidite kako ja nalazim i tu zajedničku. Cakić, Cukić. Dakle, da vidimo kako to Tanja radi. Imamo li neki snimak, Tanja? Imamo Granadu, svetsko prvenstvo i Japan, nešto. Nešto smo videli, a nešto nismo, a? Ili ne? Fali Japan. Šta su nam torte neki? Ovo je još uvijek Granada. Granada. Ovo je ona druga frizura. Da. Deki, otpevaj ti Granada. Granada! Slobodno slovo još ovo. Nek. Dobro, nećemo pevamo. Neće se derem, sad znam kako mikrofon je ovaj. Jedna ceca kaže, mi ćemo smoking ti je mnogo lepe. Pa naravno, kad se Vesna i ja oblačim. Već sam rekao u početku, neću da ponavljam, ja dosta što sam u školi ponavljam. Ovo mi je poznata faca, ko je to? Od Tanje plače. Tanja kad je imala malo dužu kosu. A zašto si plakala? Zato što nije bilo naše himne, to sve je bilo za vreme sankcija i onda je tužno kad izlazi bela zastava, a ne vaša zastava. Da. To što je malo lupnula, to je Coca-Cola stigla za Tanju, a Dejan će da... Pričeka. Pričeka sljedeću emisiju. Podelit ćemo. Daj dve slamčice. Dakle, to je bilo to. Dobro. Pazi mene, ko na koncertu. A evo da, Vesna navija. Kaže, Vesna za koga... Upravo da, evo. Jedan Dejan kaže, Vesna za koga navijaš? Vrlo sam mislili... Za Tanju. Za Tanju. Hvala. Tap je najbolji si, Peđa i kum Borča. Da se ja pitan nešto, ajde malo sad uozbiljimo stvar. Dragi moji gosti, da li vi imate, da li ste pripadnici nekih partija ili da li imate bar simpatije prema nekoj partiji? Simpata. Vesna? Ja ne pripadam nijednoj. Jeste vrboli neki? Simpatija, pa šta znam? Znaš ti da samo nešto kažeš. Koliko su ti nudili? Koliko su mi nudili? A to je već drugo pitanje. Da su mi nešto nudili po tom osnovu, već bi negdje možda bila. Možda bi da. Da li ima neka partija u kojoj ne bi ušla ni za šta? Reci, naravno, ima, ali ne možeš kaži što je. Naravno da ima. Tanja, da čujemo tvoje partijsko opredeljenje. Pa dobro, sport je onako univerzalan. Ja bih eventualno u budućnosti osnovala neku sportsku partiju, pa bi se njoj priklonila. Miroljubivo, onako, da. Samo nogama da se udara. Fino. Tapi, kako ti stojiš po tom pitanju? Pa ja nisam bio nikad ni u jednoj partiji. Ne znam, pitaju me ljudi, ali su me pitali ljudi kao, pa što se sada ja ne... Pa kao, eto, mogli bi, mislim to komšije onako pitaju. Pa kažem, mogli bi da budete kao, bilo bi lepo da budete odbornik, pa evo da, ono, plakate. Znam, mislim da mi crtaju deca, da nema onaj zup, one brkove, pa kića, pa sikere. Bez veze. Lično nemam volju da budem predsjednik kućnog savjeta, ali mislim kad... Ja sam i rekao, ako bi ja sad trebao da se kao kandiduje, ne bi se kandiduo. Mene su izbacili iz kućnog savjeta. Iz kućnog savjeta? Što? Si pisala po zidovima, a? Pa nije, nego sam napravila kermes jednu noć. Imam jednog gospodina uvaženog, otišao mi je, kojeg obožavam, naravno, za Peking ovih dana. I rekao, ti ne možeš da budeš predsjednik kućnog savjeta, pa praviš darmar. A šta imam tebi? Šta o meni? Ništa, predsjednik kućnog savjeta. Ja sam predsjednik kućnog savjeta. A ti si predsjednik, pa ti izbacili? Pa to, pa
čuješ šta ti kažem? Zamisli da sam tek nekoj partiji. I on pobegao u Peking samo da te ne vidi, a? Nije, nije, nije. Nije to? Ne, dobro. Deki? Ja sam imao ideju da osnovim stranku hedonista Srbije, SHS. I onda sam shvatio posle, i to sam pričao stalno ljudima, kao ja osnivam partiju, zvaće se stranka hedonista Srbije. I strašno mnogo ljudi se zainteresovalo da se uključi odmah u proces uživanja, međutim, onda sam shvatio da je ipak političko delovanje potpuno suprotno hedonizmu kao načinu življenja i odustao sam. Evo, neverovatna stvar, dakle, nas, evo, večeras ovde petoro. I svi smo hedonisti. Petoro, da, a nijedna stranka. A kažu, obično, kad bi se na pustom ostrovu našli tri Srbina, to bi bile tri Srbina i četiri stranke. Eto, vidiš. Svaki ima neko svoje. Kako nije, svako od nas osniva svoju stranu. Da. I ova slika je moj narode. Tu su zapravo tri lidera. Ali nije ta slika zbog lidera, nego je zbog naroda i kakve narod ima emocije, svađajući se, mrzeći. Osnovna je poruka, e, moj narode, te si. Znači, 17. maja dešava se izložba sa samo jednom slikom. E, moj narode, koji ti je danas? 17. maj. Zemunci i svi jugoslovani pozvali ste na izložbu 17. maja uoči. E, razno pitanje stižu. Miću, zašto nemaš kravatu? Pita jedan Pezio, zato što imam leptir, mašnu, neven. Zatim, koju ćeš prvo da poljubiš, Vesnu ili Tanju? Ceca. Vesnu sam već poljubio u početku, Tanju nisam mogao zbog ovih objektivnih... A i ne sme više zbog Tanju. Što be batine do kraja. Svima puno pozdrav u studiju, posebno svima. Ovo se neko zezve. Onda kaže još jedna stvar. Za Tanju puno pozdrava od bivšeg trenera Momčila. Da, to je moj prvi trener u prvom klubu. E, fijet. 9 godina sam bila u tom klubu. Hoćemo da ga umahnemo, a? Hoćemo. Ćao. Fino. Zatim, što ne pročitaš da si seksi? Maja, plavuša sa Liona. Za tebe poruka. Pa ne mogu da shvatim da je to za mene. Ja sam pročitala, Mićo. Jes, pa nemo. Pa teo sam da se onesvestim, posle nema emisije, nema voditelja. Zatim, Mićo, zašto ne nosiš više kravate Duca? Kravate nosim nedeljom, a sredom leptir mašne. Pozdrav velikom prijatelju Tapiju, Snežana. Aha. Ko je ta Snežana? Drugarice. Evo, opet Maja sa Liona. Pročitio sam, Majo, ti slabo čuješ? E, sad možemo da vidimo ponovo mlade plesače. Videli smo prvake Jugoslavije za pionire, a sad bi trebalo da vidimo prvake Jugoslavije za mlađe junior. Ivice, sam u pravu? Za mlađe omladince, da. Da, za mlađe omladince. Oni su trostruki prvaci Jugoslavije, prvaci Balkana i pobednici svih takmičenja na kojima smo išli za mlađe omladince. Hoćemo da najemo par, kako se zovu? Nemanja Ćurković i Bojana Radović. I šta će nam plesati? Dva plesa, prvi je ča-ča-ča, a drugi je samba. Lepo. Znači, ovoga puta nemamo džajv, ali u redu. Imaćemo ga drugi put. Bez muzike je sve to malo teže. Dakle, kreće muzika i kreću plesači prvaci Jugoslavije za mlađe. Neka vas osvoji naš novi miris, postane vam drag i nezamenljiv. Treasury sa svetskom mirisnom notom. Probajte ga i odlučite se. Maracas, I go chit-chick-a-boom, chit-chick-a-boom. Yes, sir, I'm Cuban Pete. I'm the craze on Bernego Street. When I father dance, everything goes chit-chick-a-boom, chit-chick-a-boom. The señorita sits singing out a swing with the rumberos. It's very nice, so full of spice. And when they're dancing, they bring a happy ring to the requeros.
Ja sam pas koji voli red. A ovo su prizori koje bih ja najradije zaboravio. U vreme velikog spremanja u našoj kući uvek su vladali haos, nervoza i nebriga za nas kućne ljubimce. Tako je bilo sve dok nismo upoznali porodicu Fresh. I naši prijatelji, porodica Fresh. Prijatelji i vaše porodice. Porodica Fresh, Nevena Leskovac. Evo, to je taj velolepni studio, dva televizije Pink i drugi put smo zajedno pod nazivom Maxo Vizijer. Da čujem opet komentar Vesnine za male plesače. Sad definitivno ne smijem da idem kući. Gotova stvar, a? Gotova. Pa možda se vratimo negde, a? To me ne vadi. Mislim, svi zajedno, ne? To me ne vadi. Kad tad moram doći, da. Dobro, da vas ja nešto... Da, prvo da prošla jednu vesa. Telexa upravo stigla dok su mladi plesači plesali, jer plesači plešu, a igrači igraju. Ovako, kaže, u Beogradu je nedavno jedna Albanka rodila petorke. U Prištini Srpkinja može uglavnom da rodi mečku. A sad ovaj, teo sam da malo vidim, da proverim ovaj... Deki, jesi ti završio neki fakultet? Ne. Ne. Pokušao sam na ekonomiji. Dobro, znači imamo dva gosta koji su fakultetski obrazovani. Stigao sam do pola i odustao. Imamo mene koji sam izbačen iz svih škola i koji sam samouk. Imamo Vesnu koja zna znanje, ima klikeri. Ovo više od srednjoškolca. Da, Deki, ti si završio 4 semestra, gleda? Pa da. Molim? Nisam dobro čuo? Četvrti, onako. Cukića, ovo proučava Cukića. Međutim, i pored toga što neki imaju fakultete, neki nemaju, da vidimo mi kako je stanje sa jezicima. Vesna, ti se snalaziš dobro u Beču, jel da? Tamo si često. Vrlo dobro. Tamo si pravo dobro deo mladosti. Govoriš nemački, znači onako, ko Bog. Isto kao i naš jezik. Imaš još neke, služiš još nekim jezicima? Pa engleski dosta dobro, zato što malo sluha, to nije daleko. Prvo si našla how much, jel tako? Kada mi kažu, da biste gostovali kod nas u Kanadu, Toronto? How much. Dobro. To je obavezno. Znači, nemački ko Bog i engleski... Bifili, how much, časa ste se. Ja. Ja vol, to za mene. Tanja, ti putuješ po belom svetu i sigurno se snalaziš malo japanski, znaš verovatno nešto. Domo arigato, hvala lepo. Domo arigato, da. Ohajo gozaimasu. Eto, već ne znam. Šta je to? To je isto jedan način zahvaljivanja. Nešto malo manje ljubazniji od arigato gozaimasu. A kako ti stoji engleski, francuski? Engleski, uglavnom engleski, jer svuda priča engleski, pa tako da. Offshore. Of course. How much. How much. Deki, ti govoriš engleski dobro i još jedan malo slabiji, ili da? Da, engleski govorim onako. Smem da budem. A šta mi ste, dragi moji gosti, koliko ovaj tužni čovjek pored nas govori, sad će onda bude deprimiran, on govori 6 jezika. Veki, vata se za glavu, Vesna se vata za glavu. Snimite, molim se, to krupnije. Kako se Vesna vata za svoju glavu i kvari frizuru. Tapi, kad si ti stigao? Da, ja znam da si ti živao na Karibima, tamo u Njujorku, bavio se nekim frenskim transakcijama, da si mutio po belom svetu, svašta, da si nadimak dobio tapi što si bio tapkaroš i što si radi. Ja, nisam to. Nisi, pa zbog čega, pa što te ne zovu Fipi? Pa, Pipi. Da, dobro. Pipi duga čarapa. Čekaj, zašto zovu tapi? Dok sam bio mali, ime prozvali tapi. A zašto? E, pa neću sad da kažem. Pa, kao nije tapkaroš. Da se stidim. Da. Znaš da sam izgubio opkladu sad. Kadio sam se, zvali sam, dva moja kuma sam zvali i kaže 100% ima da spomenem kada stavku karte kad sam bio mali. Ja kažem, ma jo bre, to je uzim, mislim ja svoj ja reći sada. I izgubio sam 50 maraka sad. Evo, ipak sam pomenuo. Ne, dobro, aj dobro što ti govoriš o te razne, nemački, engleski, italijanski i tako da, ali otko ti znaš, recimo, poljski, pa mađarski, pa češki, kad si to stigao? Pa meni je, mislim što se tiče svih istočnih jezika, ovako, meni je... Žena koja je moja sadašnja žena, Bojana, i moja žena od uvek, ono suđena moja žena, s kojom sam od prvog gimnazije, Bojana, ona je studirala u Pragu jer su joj roditelji su joj bili u Pragu. Ja sam odlazio stalno za Prag, ali svakog vikenda, i prvo sam dosta vremena u Čekoslovačkoj i normalno sam naučio, meni lako idu jezici, naučio sam češki, radio sam sa poljskom i moja supruga isto govori sve te jezike. Sve? Sve. I onda radio sam sa poljskom, u Mađarskom provao dosta vremena.
Šta si radio u Mađarskoj? Molim? Radio. Radio. Ko bi radio još u današnje vreme? A? Pa nisam, nije ovdje, ne govorim o današnjem vremenu. Da. Ja kada sam ja tada učio to vrijeme, bilo ono vreme gvozdene zavese. Tada je bilo malo Jugoslovena svuda. Bilo je možda ono, u ambasadi je recimo, bilo do 50 kola, ono, pošto imala kola oznake, ona XX, na primjer. Uh-huh. Do 50 kola je bilo svega. Ali to je pokrivalo sve život, trgovinu, sve. Tanja, kada će svadba? Tvoja? Ne, moja, daleko bila. Ja sam već dva puta izlazio i uvijek sam rekao isto da i naučio sam, znači da ja sam tu savladao te reči. A moja? A, tvoja. Pa ne znam, ja ovako obično govorim u septembru ću se, godinu ne pominjem, tako da ima šansu i ovog znači septembra ove godine, pa vidjet ću. Dobro, Dejan je srećno oženjen, je li tako? Deca? Ne još. Zašto? Nemaš vremena? Nije. Dobro. Biće. Biće, u redu. E, da, jedno pitanje, vrlo konkretno, kaže, samo trenutak, zašto, kaže, Vesna nije bila na svadbi sa Nele i Adžića? Nije me niko pozvao. A da ste pozvali? Pa, sigurno bi došlo. A da ste pozvali Sara i Nino? Oni su me pozvali, ali tada nisam mogla. Oni su mi poslali pozivnicu, ali sam ja radila, taj vikend sam bila van zemlje. Dobro, na kojoj si svadbi bila od tih poznatijih svadbi? Maja, Marijana, Željko, Ceca, Željko... Nisam, ja sam uglavnom se dešavaju svadbe naše u vreme kad... Sam ja daleko negdje. A da ne skiviraš ti možda svadbe zato što od tebe se očekuje da pokloniš bar televizor? Boiler. Ili helikopter ili tako nešto, a? Ma ne, nije. To nema veze. Dobro. Ne. Nisi bila na svadbi Saške Karan? Pa dobro, Sašku znam. Uh-huh. Ja sam Sašku upoznala samo onako malo. Nisam nešto sa njom. Dobro, evo, Tanja kad bude u septembru pravila svadbu, evo, dete ide opet da se olakša. Znači, izgleda da je emisija stvarno malo odužila. Kad smo već kod poklona, imam i ja jedan poklon za tebe. Za mene? Šta? Zagumetni predmet. Molim vas asistente. Korpe, otvara. Znao sam da ću dobiti korpu, Tanje. Tanje, hvala ti, je li to o tebi? Šta je to? A šta je? To je od Zorana Simića, ali liči na Bojkovčanku, ali nije. Evo, za gledalce, zagumetno pitanje, šta je to? Šta je to? To nije Bojkovčanka, ali je neka flaša koju ćemo mi, naravno, nadam se, popiti u slozi i veselju. Dobro, je li to uopšte rakija ili vino, a? Pa evo, mogli bi prvom gledalcu koji se javi da poklonimo isto tako flašu. Imaš jedna, ne? A nisi ponosan? Aha, većemo obećanje... Većemo adresu gde će se javiti. Dobro, znači, gledalac koji se javi, ne znam samo na koji način, koji dođe bez sombrera i bez tašte, on će dobiti... Dobro, ne vidi se, sad sam bacio zaista hartiju. Liči na Bojkovčanku. Ali nije, evo, reći ćemo pred krajem emisije ako normalno niko ne pogodi. Dobro. E, sad bi Vesna mogla nešto da priča, ali zašto da Vesna priča kad je njoj Bog dao da peva? Jel' tako? Hoće da nam pevaš na tenane, malo pomalo ili na brzak? Na tenane. Treba mi. Dobro, znači malo... Trube, pa ono okolo sad. Malo pomalo, jel' važi? Malo. Vićo, Nismo pregurili. Ne, još nema ni 10. Dakle, Vesna Zmijanac i malko po malko, ili malo po malko. Među najnovijima, butik džinsa ASP nalazi se u Novom Sadu kod Riblje pijace, ulica Daničićeva broj 3. Telefon 021-28827. Po povoljnim cenama od džinsa tu je sve u butiku ASP.
Najavljujemo, izjavljujemo. Počinje Biomed velika nagradna igra. Zapamtite, počela je Biomed nagradna igra. Velike nagrade za vaše veliko poverenje. Jednostavno, zar ne? Uvećajte kapital uz fantastične kamate i izuzetne garancije. Kruna Trade. Antonio makes me think of sex. Armaturna mreža. Rabic, gvožđe, žica. UNC armatura. Sve na jednom mestu. Vitkom vam predstavlja dobitnika Oscara za glavnu mušku ulogu Nicolas Cage-a u ljubavnoj priči napuštajući Las Vegas. Nekim ljudima treba čudo da bi bili srećni. Ben i Sara su trebali samo jedno drugo. Najbolji glumac u 95. godini, dobitnik Oscara i Zlatnog globusa Nicolas Cage i Elizabeth Shue u filmu Mike Figgisa, napuštajući Las Vegas. Gde počinje ljubav, tu prestaje realnost. Od 19. do 25. aprila ekskluzivne projekcije filma Don Juan de Marco samo u Sava centru, najvećem i najlepšem bioskopu u Evropi. Marlon Brando, Faye Dunaway, Johnny Depp, Don Juan de Marco. Alrighty then! Jim Carrey, Ace Ventura, Zov prirode. Columbia Pictures i TAK predstavljaju vam film po romanu Jane Austen, dobitnika Oscara i Zlatnog globusa za najbolje adaptirani scenario. Najbolji film na Berlinskom festivalu. Emma Thompson, Hugh Grant, Razum i osjećajnost. Pizza servizio, fantastico! 41, 42, 33! Posetite četvrti međunarodni sajam grafičke industrije i dizajna Grafika od 16. do 21. aprila na Novosadskom sajmu. Posle 25. godine počinje da se stvaraju bore. Lifting lica u vašoj kući omogućit će vam facelift set. Najprirodniji, najsigurniji i najjeftiniji način da otklonite bore i zaustavite vreme. Dimel. Na izgled iste, ali samo na izgled. Jednostavno utvrđivanje lažnih novčanica. Veleprodaja 55, 45, 50. Moja kancelarija, moj dom, nameštaj, my home. Cucla plus, indikator temperature, 55, 45, 50. Algan od prirodnih materija skida više kilograma, reguliše stolicu, ubrzava diurezu i hrani kožu. I ne samo to. Smirite nervozu želuca, otklonite nadutost, regulišite probavu. Ma ne toliko, dovoljna je samo jedna. Ispunite život onim što želite. Ispunite želje onima koje volite. Čokolada Brej, zadovoljstvo punog ukusa. Amerčaj, neverovatno ali istinito, protiv hemoroida i upala mokraćnih kanala. Rešava vaše tegobe za 24 časa. Telefon za poručbine 471-728. Kontaktna sočiva, kompjuterska korekcija vida, očna kuća Stanković, 464-877. Kakav džins! I još mnogo toga, prodaja na veliko i malo. Butik Dve sestre, Ustanička 237. Bolago, veliki izbor bele tehnike i malih kućnih aparata iz programa Candy, Roventa i Jelin po najpovoljnijim cenama. Brankova 32-185-235, Terazije 42-686-757, Inđija 022-51-500. Pregledi, kontaktna sočiva i sredstva za održavanje. Specijalni popust od 20% pri kupovini kontaktnih sočiva. Balance. Još uvijek smo zajedno, ali nećemo dugo, jer se bliži vreme kraju i odjavnoj špici. Sad ćemo malo da ubacimo u četvrtu brzinu. Evo, recimo, puno pitanja uz pomoć pagera. Naprimjer, jedan vlada kaže, javi se, ja kažem, javit ću se. Kako, na koji, gde da se javim? Zatim kaže, još jedna poruka, šta je ovo s ovim aparatom? Aparat me muči, ali dobro, ja ću njega. Dobro, idemo ves sa Telexa. Krupno, vidi ga.
sa Leptir Mašom. Nezvanično se saznaje da će Republiku Srpsku na ovogodišnjoj pesmi Eurovizije 18. maja u Oslu predstavljati duet Karadžić Mladić sa pesmom Karta za Hag u jednom pravcu. E, sad ćemo da probamo da imamo da li će da se to upali. Pitaj Vesno da li snima neki novi spot i pozdrav svima, jedan Peđa. Snima. Pa reći još koju reč, to se tako škrtava. Snima. Kaže, snimam ovih dana, baš se trudim. Ovih dana. Dobro. Baš se trudim. Jedan Goran pita Tanju, da li je Tanja udata? Tanja je udata u Japanu, ali u Slaviji nije. Kako to? Pa u jednom budističkom hramu. Aha. A protiv koga? Protiv njenog jugoslovenskog dečka. Pa nisam znao da to može tako, a? Da, može. Zatim, pozdrav za tebe i goste. Koliko Tanja ima godina, pita Dijana. Pa Tanja je rođena, koliko ja znam, sad ćemo da pogledam, 26. juna, 67. 25. juna. 25. juna, da. Pa ne mogu ja baš sve da znam. Da, nisi tanjolog kao cukićolog, da. Koliko ima godina, rođena je to dakle u junu. E, jedan Sveta kaže, Mićo, samo nastavi tako i Oskar je opet tvoj. Za Tapija, šta je mutio na Karibima? Vesna sa Terazijom. Nisi mutio, valjda? Pa mislim, normalno, živeo sam. Živeo lepo, skromno. Pa, ali istina da si jednom negde doputovao sa koferom punim ovaj par? Više puta u životu. Više puta, a? Ali ja sam imao šuplje ruke. Stvarno? Mnogo je kofera prošao kroz moje ruke, ali se i potrošio i razdelilo. Kako to izgleda kad predaš, recimo, kofer? Veki, si ti radila to nekada? Ako predaš kofer, recimo, pun? Ne predaješ, ovo ne predaješ. A ne predaješ? Ovo ne predaješ. To samo ovako polako otvoriš, malo čupneš, pa daš, pokloniš, malo potrošiš, pa opet malo otvoriš, pa malo čupneš. E, tako, tako. Šta predaješ? Nije šta feta, nego... Pitanje za Dejana, da li ti je Cukić po istorijskom Cukiću? Jeste, ima, da. Bio je jedan Cukić, on čak ima svoju ulicu, da? Nema, nažalost, to je ovaj velika nepravda, da. Pradeda, nije deda, a? Pa, Čukun. Čukun deda. Da. Ima dvojica koji bi mogli da imaju ulice. Vojvoda Pavle Cukić, to je direktna linija. I Dejan Cukić, kantautor. I ovaj, ne, Kosta Cukić, ali on je čovjek koji je, između ostalog, ustanovio dinar kao sredstvo plaćanja. Bio je prvi ministar financija u Srbiji. E sad mnogi, s obzirom na stanje dinara, možda zato stopiraju ovaj... to da ulica jedna u Beogradu dobije njegovo ime, mada postoji, neki ljudi su pokrenuli tu akciju. Vesna... Više navijaju iz ovog... Još jedna Vesna pita Vesnu. Za Kostu. Izvini ako sam te prekrenuo, ali... Ne, zna pričam sam. Ti se navikuje, da? Ne, on sa mnom priča. Da. Vesna pita Vesnu, koje novinare najviše ceniš? Pismene. Ali bi pomenula neka imena... Neću da sad pominjem ili ne pominjem, ali ima ih nepismenih... Stvarno, ili si prostao nekad, recimo, neki intervju ovako veliki, koji uopšte nisi dala, a? Uf. Šta, stvarno? Bože. Koliko puta, a? Bože, Mićo. Sve izmišljamo, reći da reći. Ja mogu da nabrojim šta sam dala. Pa ne znam da li to... Mislim, koliko? Samo sam teo da pitam Zoricu Konića, ona je tu da nam potvrdi da li je moguće da to... Međutim, Zorica je očigledno otišla da piše ovaj reportažu. Tapio, pokloni mi pola slike, Marko iz Lovćenca. Taj se zavrka. Kako pola slike može, a? Može. Presečeš? Pa da. A ne, mislim, pola vrednosti, koliko košta. Kad Tapi obriše polovinu, pa ponovno. Sad će da vam se pojavi Big Lale zato što je red da Cukić peva. Ja bih da pevam, je li tako? Da, tako se zove. Ovaj put ću ja da budem ovako ležerno zavaljen i da ide spot. Ali jako mi je stalo do tog spota, dosta smo se trudili. Da li će to biti možda...